Tamo kako je ukinuto vanredno stanje, život je nekako počeo pomalo da se, ali tako, polako i pomalo vraća u normalu. Međutim, evo, poslednjih dana kako imamo porast broja zaraženih koronavirusom u Srbiji, opet nekako virus COVID-19 postaje glavna tema, ali tako, svih medija, na društvenim mrežama, svuda u društvu. Da li zbog toga što se veći broj ljudi testira, pa imamo više novo otkrivenih ili šta je već razlog? Sve u svemu, uvek su nekako u ovoj situaciji najugroženiji oni koji imaju još neke, ali tako, pridružene bolesti, naši stari sugrađani pre svega. I u prošlom nekom naletu ove epidemije govorilo se da su dijabetičari ti koji spadaju u jednu od najrizičnijih svakako grupa da obole od ove bolesti. I zato sam danas u Vikendicu pozvala doktorku Zoricu Markov, ona je lekar u penziji, dijabetolog, uvek moja draga gošća, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli, pozdrav svim vašim gledalcima. Eto, ja bih volila da se nađemo nekad i nekom vedrijom temom, ali prosto ovo su neke stvari, ali tako, koje su uvek aktualne, naročito sada, eto, kada je COVID-19 prisutan i koje, verujem, da više nego išta i zanimaju ljude u ovoj situaciji da čuju. Prvo, zanima me vaše stručno mišljenje. Da li mislite da smo se mi možda malo nakon ukidanja vanrednog stanja i previše opustili u momentu kada nam je sve postalo dozvoljeno, ukinute sve zabrane, tako i kretanje i okupljanje i tako dalje, maske nisu bile obavezne, da je možda zato došlo sada do opet nagle ekspanzije novo obolelih? Najverovatnije da jeste ta sloboda dovela do većeg broja kontakata koji su onda rezultirali da osobe koje su imale blage simptome ili recimo blaži oblik gripe COVID-19 u kontaktima sa drugim ljudima su širili tu infekciju. Posebno su opasni oni koji su potpuno zanemarili onu potrebu držanja distance. Maske jesu bile, da kažem, prekinute, da su obavezne, ali svako onaj ko je iole razmišljao u nekim situacijama gde je nailazio na bolesnika ili ulazio u zatvorenu prostoriju, stavljao masku. Ali to je negde ostavljeno nama tako na savesti, što se kaže, da li ćemo da nosimo ili nećemo masku, ali izgleda da kod nas funkcioniše jedino kada se striktno naredi. Da mora da se... Takav je naš narod koji uglavnom ima tu jednu, da kažemo, dobroćudnost za sastanke, zagrljaje, poljubce. Volimo mnogo da se dodirujemo. Volimo. I onda je to rezultiralo, da kažem, povećanjem broja, ali posebno su one grupe koje su, da kažem, i vlasti dozvolile okupljanja na stadionima, okupljanja na mitinzima, rezultirale tim većim brojem. Tako da svako ko sebe čuva, taj izbegava rizične situacije, a one ko se ne čuva širi bolesti, zato dolazimo u ovu, da kažemo, drugi krug epidemije. Iako najavljuju od jeseni da će biti tek prava epidemija, ali... Pa ja lično ne verujem da će biti prava, ali svi ćemo se do tada već zaraziti. Da, verovatno ćemo svi proći kroz taj krug COVID-19. E sad, ono što je od samog početka, tako situacija ove cele bila tema, jeste da su dijabetičari između ostalih bolesnika negde najugroženija kategorija. Zbog čega konkretno oni? Dijabetičar je osoba koja ima svojih zdravstvenih problema u vidu variranja šećera u krvi, koji sama bolest u principu ne boli i nije nešto vidljiva. Međutim, šećerna bolest oštećuje krvne sudove u celom telu. Tako da osoba koja ima dijabet, i to ako je to dugo godina prisutno, i ako još nije pri tome dobro regulisano, dovode sebe u situaciju da su im već organi, znači srce, oči, bubrezi, krvni sudovi u nogama, oštećeni, gde infekcija spolja deluje
da kažem, duplo jače, teže, pogubnije za zdravlje. Jer dijabetičar je već rizična osoba, pa ako se tu uzmu i godine, ako se tu uzmu ti, da kažemo, drugi mogući poremećaji koji postoje, onda je dijabet jako dobra podloga da se bolest COVID-19... Ali zašto su baš dijabet isticali u odnosu na druge bolesti? Postoje ljudi koji je tako boli od nekih drugih bolesti. Zato što, nažalost, dijabetičara ima puno. Ako kažemo da je u našem narodu negde oko 9,5% bolesnika registrovano dijabeta. Na svakog jednog bolesnika mi imamo dva koja nisu registrovana, što znači broj se u stvari povećava. Osobe koje ni ne znaju da imaju dijabet jer se ne kontrolišu, ne idu kod lekara, onda se, da kažemo, njihovo zdravstveno stanje je već ugroženo i u momentu kada naiđu virusne infekcije, dolazi do manifestacije i same gripe, a otkrivamo i šećer, pa kažemo, otkud meni sad šećer? Zato što sve akutne bolesti stanje regulisanosti šećera pogoršavaju. Kakav je negde vaš onda savjet prosto osobama koje bole od dijabetesa u ovoj posebnoj situaciji, ovih meseci, kako malo da se pripaze, kako da se ponašaju? Za sve naše pacijente osnovno je da imaju prvo redovnu ishranu, drugo da imaju umerene fizičke aktivnosti, treće je da svoju terapiju redovno uzimaju i to uz kontrolu svojim aparatima za samokontrolu. Znači, dijabetičar ne treba da trči po ambulantama, po savjetovalištima da bi se lečio, nego uz svoj aparat, beležeći vrednosti šećera pre i posle glavnih obroka, on vidi kako mu se stanje kreće, terapiju prilagođava trenutnim vrednostima šećera. Ako su to tablete, on može da ih poveća ili smanji. Ako je to insulin, onda ga isto tako u tim dozama koje on daje može povećati ili smanjiti. I na taj način samokontrolom u hrani, u šetnji, u vrednostima šećera i terapiji, on postaje svoj, da kažemo, lekar, svoj kontrolor i u situacijama kad dolaze s polja infekcije, normalno je da bude izolovan, da drži distancu, da nosi masku i da izbegava sve rizične situacije. Da se ponaša pre svega odgovorno, tako sam prema sebe. Ovo ste dobro rekli, negde u svoj lekar sam da bude. Jer dijabetičar je već rizik za sebe, a sve druge dodatne bolesti bi samo njegovo stanje pogoršao. Pretpostavljam da naročito tako kod starijih dijabetičara, opet tu kada se udruže i godine, jel tako, još su rizičnija grupa, međutim imamo i mlade koji bole od dijabetesa, sve više imamo i dece, to je poslednjih godina, nažalost, jedna loša statistika i u našoj zemlji. Pretpostavljam da je negde preporuka za sve uzrasne kategorije, tako da se ponašaju. Za sve uzrasne kategorije koje imaju dijagnozu šećerne bolesti jeste napomena da se ta bolest udružena sa drugim bolestima pogoršava. To mi znamo i zato i obučavamo pacijente da mogu samo kontrolom da shvate da će neka upala grla ili neka gripa, neka povreda noge automatski delovati na vrednost šećera u krvi. Ako on uspe da tu situaciju sagleda, da kažem, nauči, predvidi, onda će izbeći nekontrolisane vrednosti šećera u krvi. Znači, neće dozvoliti one skokove šećera, nego će ih sprečiti i na taj način čuvati svoje telo, odnosno krvne sudove, od drugih oštećenja, komplikacija. Znate šta mi je zanimljivo, kako neko, rekli ste to i sami da zapravo broj je gotovo i duplo veći, je li tako, realno obolelih od šećera koji i ne znaju neki da imaju tako to oboljenje, koji su to neki simptomi koji mogu ipak ukazati da imamo problem sa šećerom u krvi, da možda ipak na vreme prepoznamo problem? Za šećernu bolest najosnovnije je da se o njoj misli.
To znači, ako mi je u porodici neko bio dijabetičar, ja mogu da nasledim sklonost ka šećernoj bolesti, a da bi to bilo sigurno, da kažem, utvrđeno, jedino merilo su merenje šećera u krvi pomoću tih aparata koji su sad dostupni svima po vrlo povoljnim cenama i kada se razumno koriste, ta kutija traka, recimo od 50 traka, može nekome da traje celu godinu, da jedanput nedeljno, svake nedelje jedan dan izmeri svoj šećer bilo kada. I onda gledajući vrednosti, ako su vrednosti izmerene pre glavnih obroka, znači pre doručka, pre ručka i večere, one trebaju da se kreću oko normale, znači od 3,9 do 6,1. Ako meri svoj šećer u toku dana, 2 sata posle jela je ono što mi najviše volimo i priznajemo, mada može i 3 i 4 sata. Čisto ono, ej, da vidim sad, pojeo sam ručak, uzeo malo torte, pa da vidim šećer. Ako se ta vrednost posle jela nađe ispod 10 milimola po litru, onda je to zadovoljavajući rezultat. Znači, šećer jeste veći, jer uzeo si hranu, ali nije prešao 10-11, što bi značilo da pankreas nema dovoljno insulina da taj nivo šećera u krvi 2 sata posle jela drži u normali. I te visoke vrednosti posle jela u stvari prave tu arteriosklerozu, prave te, da kažemo, zapušavanje krvnih sudova i komplikacije šećerne bolesti. E sad, a osim tog genetskog faktora, tako, koji može biti, a i ne mora, jel da, nasledan, da li postoji nešto? Ja uporno hoću da nešto kažete. Ne znam, negdje sam čitala možda da, ispravite me ako grešim, da dijabetičari puno vode unose, žedni su često i slično. Ali, na primjer, osoba koja je gojazna, koja, da kažem, ima sklonost da se nepravilno hrani, osoba koja je nervozna, osoba koja ima nepravilan, neredovan život uopšte uzevši, ona je sklona nekim problemima. Šećerna bolest može da se, da kažem, nasluti ako neko pije puno vode, jer je koncentracija šećera u krvi visoka, da bi je razblažio, organizam traži vodu. Šta se greši? Greši se što se umjesto vode uzme sok, Coca-Cola, Pepsi-Cola, bilo šta od tih napitaka, što još više podiže šećer i stvara... Ne, shvata ljudi pogrešno da ne trebaju da piju puno vode. Vode mora da se pije redovno, dnevno, najmanje litar i po, a u vrelim danima koji nas čekaju i 2 i 3 litre, to voda ne može da naškodi nikome. Ako osoba jede puno, a gubi telesnu težinu, znači pa od jedne gojazne osobe mi dobijamo za jedno mesec dana neku osobu koja se prepolovila, to je već simptomatsko da nešto nije u redu, a to u stvari znači da zbog visokog šećera u krvi organizam usled nedostatka insulina ne može da troši taj šećer. Šećer je visok, a počinje da troši i topi masti. Pa se debela osoba od jednom stanje kaže šta je, a sad je dobro, međutim, to je u stvari jedan od znakova šećerne bolesti. Znači nagli gubitak, kada kažemo i kilograma. Jeste. Da. A kad osoba puno pije vode, jasno je da često može da mokri, mora da mokri, jer je to veća količina tečnosti unete, pa onda vrlo često se događa, kaže ja sam došao na pregled zato što svaki čas idem da piškim. A u tom kontrolnom pregledu pronalazimo pozitivan šećer u mokraći, a pri tome i šećer u krvi da oko 10, 11, 12. Znači, znatno visoka vrednost u odnosu na normalu. Suva usta su, da kažemo, razlog zašto se pije vode, često se mokri i onda se taj, ali pa se tu ništa ne boli. I onda kad nekog nešto ne boli, što se... Pijem vode, piški, pa to je normalno. Vrlo često se ti simptomi koji su zanemare. Zato sam ja na početku rekla, ako neko ima saznanje,
treba da obrati pažnju, neka izmeri šećer kod svog komšija. To bar danas rekli ste sami, nije uopšte ni komplikovano. Nije jeste, uopšte. Vrlo dostupno. Sigurno neko u vašem okruženju ima i taj aparat. Jeste, da. E sad, to nekako i da razumemo, ali tako odrasli ljudi pod stresom su više. Međutim, zbog čega danas sve više dece, mladih imamo upravo od bolelih od dijabetesa? Kod mladih najčešće je neki imunološki problem, znači da je neki virus, neka situacija uticala na promenu stanja u organizmu, pa je organizam stvorio antitela koja napadaju sopstveni pankreas, odnosno te beta ćelije u pankreasu koje stvaraju insulin. Pošto je taj, da kažemo, imuni proces zapaljenski oštetio beta ćelije, kod dece, kod mladih, nivo insulina u krvi se smanjuje, deca slabe, piju vode, traže slatko, jer im organizam ne može slatko regulisati, nego ga unose i to treba da bude znak da nešto nije u redu. Nažalost, ako se ne proverava šećer bilo kod koga, onda se događa da dete u jednom lošem stanju, nekoj ketoacidoznoj komi, stiže u bolnicu kad kažemo šećer 36, 42. To su alarmantne situacije za mlade, za roditelje, za sve okolinu. Dete mora biti hospitalizovano, znači smešteno u bolnicu na jednu nedelju, dve dana, gde mu se odmah uvodi insulin za regulaciju šećera u krvi. Insulin je upravo taj hormon koji on više ne proizvodi i nažalost ta deca, odnosno ti bolesnici su od početka insulinozavisni, odnosno to je tip 1 šećerne bolesti, kada njihov život zavisi od toga koliko će redovno davati svoju terapiju. Da bi im pomogle, fabrike su napravile penkala koje imaju malu iglicu da mogu lako da manipulišu njima, da nose na igralište, u školu itd. I napravljene su i pumpe koje se daju mladim, omladini uglavnom, da bi, da kažem, lakše kontrolisali nivo insulina u krvi i tako šećer držali u normali. Da, ali do svega toga ne bi došlo. Ja pretpostavljam da jedino što može biti jeste da se redovno kontrolišemo, da redovno. Šta bi bilo redovna kontrola i šećera u krvi? Da li jednom godišnje, jednom u pola godine? Šta biste vi preporučili? Za tip 1 jeste kontrola bitna, da se ono s vremena na vreme, dok baba i deda mere šećer, da unuku od 4, 5, 10 godina provere šećer. Čisto ono, da se ne plašimo. Svi znamo šta je šećerna bolest, ali preventiva i sprečavanje te bolesti kroz kontrolu, ako u porodici ima nekog, jeste da se te trake koriste. Vrlo često naiđem ljude koji kažu, ja kažem, pa dobro, ili imaš aparat? Imam. Pa si merio? Nisam. Mislim, ta neozbiljnost, kod COVID-a ne mogu da ti pomognem, ali ovdje kod šećera daj, učini napor, samo proveri. Preventivno, znači, kad god hoćeš, proveri šećer. Ne može da li tako škodi, ili tako koliko god puta da ga proveravamo? Ne može. Zato Društvo za borbu protiv šećerne bolesti organizuje akcije merenja šećera. Nažalost, sad nas je COVID sprečio, april mesec je borba protiv šećerne bolesti. Mi smo predvideli da na više mesta u gradu imamo punktove gde bi svima koji prolaze proverili šećer u krvi tog momenta. Svaki četvrtak nam je bio rezervisan za to i po mesnim zajednicama i u centru i na prometnim mestima, ali nije se moglo. E sad, shvatajući da je ova situacija opasnija, mi primoravamo, odnosno savjetujemo sve naše pacijente, sve naše ljude koji imaju problema sa šećernom bolesti da rade te kontrole i sebi i drugima, jer zaista jedan mali ubod na vrh jagodice prsta i 5 sekundi. Jeste.
I može dati veoma važne informacije, jako naravno. Važno. A što se tiče COVID-a, ponovit ćemo još jednom, dakle, dijabetičari da prosto čuvaju sebe, jel tako, kako ste rekli, budu sami svoji lekari, ne zaraze sebe samim tim ni druge i proći će sve bezbedno. Hvala vam puno danas. Hvala na vama ovom, i pozdrav opet za sve lepom vas. Razgovoru u kom smo dobili, ja verujem, i naši gledalci, kao što smo i mi, puno korisnih informacija. Hvala vam.